I pozdrav svima ljudi, troški moj novi klip. Danas igramo Minecraft. Nastavljamo preživljavanje. Što je sve ovo bilo? Danas idemo kopat u špilju. Našao sam željice, tako da bit će lako za praviti, samo da prvo dok ne... Ovo ćemo napraviti ovako dok samo to napravimo. Fali mi još ovo, čekaj. Tako. Sad ćemo ići tamo. I sad našao tu špilju. Možda bilo ljudi bolje da ja neki put isječem video da ne čekate ovako puno da dođem do tog mjesta. Šta sad ova FPS zajebava? Mačka. Gdje je mačka? Nju. Nju. Idemo do tog mjesta sad. To što me ovako ruka gleda. To bi trebalo biti prilike tu negdje, čekaj, tu napred. Čekaj, nemoj otići. Tu me čekaj. Samo porude željeza, ako se još tamo ima, mislim da ih. Tu je ta špilja sam malo... Evo je. Slijemo i stepenice do gore. Tamo željezo. Gdje sam ga ono još vidio? E tu da. Još gledam gdje je. Okej, samo da... Poslije je bilo dobro da popim ovu lavu, da... Jer sam mi tražio, treba mi za Bože... Za ovaj... Obsidian generator. Pregledam bolje ovu špilju, možda ima kakvog dijamanta. Ok, evo željeza.
Trošit ćemo prvo ovaj kram da se puno da ne trošimo odmah ovaj novi. Nema tu ništa. Možda negdje ima dijamanta. Ček, tu još pilja dole. Samo malo. Ja samo ugalj nalazim. I željezo. Dobra, i nije ni to loše tako. Koliko je? Andenzit. E pa andenzit, tu ne trebaš mi. Kamenu. Ok, 29 ovih ruda, mislim da još tamo ima pa ćemo još pokupiti sve. Ajmo i malo i ovog uglja, kupiti nešto ne škodi. Od viška glava ne boli. Rekao, od viška glava ne boli. Sedam. 8. Gdje nećemo previše s ovim klipom oduljavati, snimat ćemo mi još, ali ovo sad što snimam, mislim da ne bi trebalo sad baš puno prežuljavanje obično. Ili ga šišmiš. Tu si. Tako. Pokupimo one baklje. U stvari, neću ovdje ću još navraćati poslije. Samo sad prespavat. Baš uvijek mora biti ovako bolno kad skačem. Idemo sad do kuće. I smeće kočamac. A tu si još. Nisam mrdo. Samo nemoj puknut sad negdje. Da moram pješke do kuće ići plivat. Ovo sve vidi pod vodom. Namorski pasa nema. Nema, ovaj Minecraft, ne. Stvaran život. Vidim linije. Hobotnica, ono šta je već ono. I ona je naša kuća. Predivno.
čekaj, Vrati se natrag, kamo si pošao? Ja sam sada smirio, tu budi, ne mrdaj. Idemo samo prespavat. Ajde, i vratim na normalno. Zapravo ne, ajde, ne bude ovako. Pošto ćemo sad ići pokupiti onu lavu. No, ajmo mi dok kupimo tamo, mi ćemo samo ispeći. Ovo, ajmo ovako samo napraviti, samo sekundicu, ljudi. Ovo ćemo prebaciti ovdje. Ovo ćemo isto prebaciti tu. Ovo ćemo baciti negdje. Zapravo ovo mi se treba. Nek se ovo peče dok se mi vratimo. Samo da još malo proširim otok ovaj svoj. Kako ovako se da. Tu bismo još mogli praviti staklenik. Da mi bude lakše, jednostavnije poslije za... Opa, ja zaboravio na disanje zraka. Okej, sam malo da je ovo. Evo ga, sad još tu moramo još proširiti ovo, ali dobro, to ćemo u sljedećoj epizodi. Sad idemo tamo da... Nećemo još završiti. Ali idemo sad tamo do onoga. Mi se nemaju samo raspast. Hobotnice dole, što ovi rade? Vježbaju. Joj, pa šta sam zaboravio sad uzeti, joj, sad opet nazad, joj, ljudi izvinite, molim vas, sad sam već zbunjen. Kantu da onu lavu pokupim. Dobro, sam malo
Mislim da je tamo stavit ćemo, znači ja to mogu samo tako napraviti. Kante, gdje su one kante? Ne, vani su nešto. Ne, vani nisu definitivno. Šta vi tu bećite? Koliko ovo pečeno? Još ima toga. Gdje su mi one kante? Gdje sam ostavio? A, tu su samo s vodom napunjene već. Dobro, ispraznit ćemo vodu. Samo kad od tamo, ja ću ljudi treba stvarno isjeći ovaj video. Malo, samo ne znam kako ono to ide. Da ne mora ovako dugo vožnje trajati, pa da var malo skratim da stignem tamo pa. Jedan dan ću još pogledat kako to ide, pa kad shvatim onda ću. Jer ja sam početnik, nemojte mi zamjeriti. Ja sam tek počeo se baviti snimanjem, tako da baš ne znam nešto puno pretjerano, iako već imam nešto videa više, ali opa, ode mi ovaj. Dobro, ajde. Gdje ćemo ovo staviti, samo malo, ne znam, nije bitno ovo, idemo se tamo po lavu. Mislim da bi trebali moći ovo uzeti sada. Pa ne smijemo tući s ove strane. Ćemo poginuti još. Da treba mi malo još, samo malo ovoga. Prikupim pa da. Trebalo ovako nekako ovo ugraditi da mogu pokupiti. Ne, čekaj, gore, otkud curi. Sad moram biti oprezni. Sad se. Smo pokupili. Ovo pokupimo da. Trebalo mi baš napraviti na Nether portal da možemo ići u Nether. Eto. Ovo je isto pokupljeno. Sad možemo ići čak. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu preživljavanja. Nadam se da vam se svidjela. Ostavite like i pretplatite se na kanal, obavezno. Mi se vidimo u idućoj epizodi. Pozdrav!